Niko od članova dečijeg hora Dar nije bio ni rođen kada su Party Breakersi prašili domaćom rock scenom, ali su sa ništa manje žara, glasovima i pokretima na scenu izneli tekst, muziku i duh vremena u kome je ova pesma nastala. Skupina talentovane dece iz Ćupri Paraćina, vođena dirigentskom palicom ambiciozne Maje Nešić, nakon pitkih horskih pesama oprobala se u sasvim drugačijem muzičkom žanru. Projekat Na radaru, koji je podržala i opština Ćuprija, hor Dar pripremio je tokom leta, a obećani koncert, na kome će deca izvoditi domaće rock muzičke numere od 60-ih pa sve do danas, Ćupričane očekuje već u ponedeljak 5. novembra u sali škole za osnovno muzičko obrazovanje Dušan Skovran sa početkom u 20 sati. Ovaj svojevrsni muzički rock vremeplom premijerno imala prilike da vidi i čuje paraćinska publika, a reakcije su bile više nego odlične, kaže Maja Nešić, dirigent i osnivač hora. Jedan od ciljeva ovog projekta je bilo da još neku decu uključimo, da prosto približimo horsko pevanje deci kroz ovaj lakši način, zašećereni način, da vide da se može pevati sva vrsta muzike u više glasju. Tako da smo ovde to uspeli. Nadam se da će se čuti na koncertu. Dobili smo upravo pohvale u Paraćinu za više glasje koje se čuje u rock pesmama, u pratećim vokalima, tako da to stvarno zvuči veoma lepo i uspeli smo da dovedemo i novu decu, nove članovi. Tek se sad javlju neki koji su slušali koncert, znači očekujem da će tako biti i ovde. Inače je ovo naš rođendanski koncert, pošto se otprilike u novembru formirao i u Paraćinu hor Dar i nakon 4 godine i u Ćupri postavimo već 3 godine ukupno, evo ulazimo u četvrtu i zaista od kad smo stupili ovde, naše rezultate su sve bolji i bolji jer se javljaju deca koje su zaista vrlo talentovane i one su mnogo, mnogo pomogle da hor Dar generalno veoma dobro zvuči i da osvaja sjajne nagrade. Ono što ovaj koncert izdvaja od svih dosadašnjih jeste što deca pevaju uz živu svirku akustičnih i električnih gitara, klavijature i perkusija. Mi smo imali bukvalno edukaciju, dakle mi smo krenuli onako od početka, od 60-ih godina, to je za njih bilo taj zvuk potpuno nov. Tekstovi potpuno drugačiji od onog što se čuje sada i mi smo upravo o tome i govorili na prvim probama. O čemu se peva? Ljubav, na koji način, koliko je to sve pitko, fino, lepo, umereno. Potpuno drugačije od ovog što je prisutno sada i deca su počela sama da slušaju. Naš repertoar na koncertu je sastavljen od polovina predloga su dala deca. Dakle, oni su počeli da slušaju muziku i onda smo rekli, idemo sad 70. godine, šta se tad slušalo? Aha, da vidimo nastavnice, možemo ovu pesmu, 80. 90. sve tako, dakle, motivisani su i to jeste bilo onako jedan edukativni projekat. Hor Dar je svojim muzičkim, vokalnim i tehničkim kvalitetima već odavno dostigao visoke zahteve ozbiljnog muziciranja, a o tome svedoče mnogobrojne nagrade i priznanja sa renoviranih takmičenja u zemlji i inostranstvu. Ovo je koncert koji nikako ne trebate da propustite. Neka vas vaša deca vrate dobrom rock zvuku.